Evo ga, spremni smo za kontrakte. Ja ovdje nisam nešto posebno prelazio, tu sam neki 24. nivo, tako da nisam nešto posebno igrao. Evo imamo 3 ruleta. Kad dobije ovo Black Division, skakao bi, pao bi sa stolice kao onaj PewDiePie ili ko već. Fuck. Šta se radi? 15 GP. Not bad. Dođi, tati. Dođi. Ne, fuck. Ja to već imam, brate. Pa dobro, sam 1-2. Black Division. Siso. Šta će mi ova golna, brate, mislim, nerealno, ajde. Ko mi toliko trebuje? Da si najgora, neka pričaju. Šta je ovo, a? Dobra mama. Vidi ti to. Ovo ubija, ali nećemo to sada. Ajmo. Terminal DM, ja mislim se tako zove. Jeste. Tako malo. Uzeo sam se skoro novi telefon. Neki Samsung Galaxy S2 se izgleda ovako. Pa je to Assassin's Creed, a? I sad... onako dobro je telefon, radi posao, ali... manje više dobro je. Me treba se učita sat vremena, brate. Da bi nema ove muzike sa strane crkve bio. Ajde. Ajmo. Aha. Ali se čuje, bato, morat ću ja smanjim ovo, brate, malo gruvim. Biće mnogo zajebano.